Aktuelna pandemija koronavirusa dala je vetar u leđa digitalnoj transformaciji sveta u kojem živimo, koja se odrazila na sve sfere ljudskog života pa i na polju digitalnih valuta. O turbulencijama u ovoj oblasti govori i porast vrednosti Bitcoina. Evo, ako pogledate na internetu, ona danas vredi oko 19.000 dolara, jedan Bitcoin, a nedavno, pre recimo nekoliko meseci, sećam se kad je vaša televizija bila ovde posljednji put, njena vrednost i vrednost Bitcoina je bila 8.000 dolara. To su velike turbulencije. Nigde, ni u jednom nigadnoj sferi poslovanja ne postoji takav porast vrednosti merne jedinice. Oni koji su ulagali u Bitcoin u proteklih pola godine sada zadovoljno trljaju ruke jer im se, zahvaljujući novoj realnosti, rizik isplatio i uspeli su za više od 100% da uvećaju svoj kapital. To je, kažem, veoma, veoma i rizično i hazardno, ali je realno. Znači, moramo biti, kažem, spremni na nove promene i na nove izazove. Na rast vrednosti kriptovaluta, naveo je Soleša, uvek utiče potražnja, a ona je u ovakvom vremenu poslovanja velika. Velika je potražnja, a mi znamo recimo da konkretno Bitcoin ima ograničen broj jedinica, znači Bitcoina, znači tačno 21 milion. I ne može više da se štampa. Kod nas ako treba u državi para, mi doštampamo, je tako? I onda pravimo inflaciju. Ovde nema inflacije. Upravo zbog njegove ograničene količine, vrednost Bitcoina meri se kao zlato. Ipak onima koji bi da se upuste u rutarenje ovom kriptovalutom, Soleša preporučuje visoku meru opreznosti, jer njegova vrednost, koja zavisi od potražnje, može ponovo opasti za nekoliko meseci.